Ne, ja ti govorim ovo, pošto nema krsta, ovo je slova. Da, da. I sad će Miri da dođe ovaj isto bista 15. septembra. Da znaš, ovaj bit će te obavešten. Javite mi. Ne, a? Javite. Hoću. Ja mislim da Raka ima vaš broj. Ima Raka. Raka će, kaže mi onda. A baš sam se iznadio da tebe nema, mislim. Pa ja izbjegam ujutru. Dok je novi. Upravo.